Andrijana, kako si? Super sam, kako ste vi? Odlično, sjajno izgledaš. Htjela sam da te pitam, evo bliže se kraj ove godine, kako si ti zadovoljna? Kako ti je protekla ova godina i u ljubavnom i u financijskom smislu? Super, ovaj... kao i svaka godina, ja nekako... na kraju godine, kad sumiram utiske, kažem sebi, ma ti si presrećna žena, ono, imaš realno sve i zdrava sam, što je najbitnije, svi moji oko mene su zdravi. I ove godine smo nizali, da kažem, pobede što se tiče posla, nastupa, privatno, isto sve super, ne mogu stvarno da se požalim i neka tako i ostane. E, moram ti priznati, mnogo me oduševila tvoja pesma s Aleksandrom, baš je onako dobar i spot je fenomenalan, a mene spot malo podsjetio na spot Lady Gaga i Beyoncé. Nisi jedina koja je to rekla, da. Jel ste vi to malo uzeli? Ukrali, nismo majke. Ili to slučajno ispalo? Nismo majke, evo da se branim odmah. Ideja je bila moja cijelu tu priču koja se priča u spotu, a posle sam tek saznala da Lady Gaga i Beyoncé imaju nešto jako slično, to su one scene u kolima. Da, isto i za auto. Da. Međutim, moram ti otkriti nešto, ja nisam uopšte planirala da to kad se mi vozimo da bude u studiju i da bude animirano, nego sam ja mislila da ćemo mi stvarno ići negde. Moja neka zamisao je bila da pičimo po Toskani, da stvarno vozimo, znaš. Ali nisu ti ispunili ideju. Pa nisu, rekli su to je mnogo komplikovano, skupo je bilo i ovako, ali što mi to ne bi snimili u studiju, ja kažem, pa to može, mislim, ne znam, znaš. Da. Tako da kad su mi objasnili kako, šta, led, ekran, iza nas dve, neko će da ljulja malo auto da bi ispalo kao da vozimo, ja sam rekla, aha, pa super, znaš, i tako da NN Media, momci koji su radili spot, su imali, kažem, rešenje takvo i zato možda malo, podseća, ali stvarno nije bila namera. Negde sam pročitala... I na kraju krajeva neki podseća na nešto svetsko. Tako je, svetski je naš. Da. Negde sam pročitala da uradiš 4 nastupa kako bi platila jednu pesmu. To sam skoro izjavila. Nije istina. Koliko je nastupa bilo potrebno za ovu pesmu? mnogo više, košta je spot baš mnogo, ali hoćeš da nam otkriješ ili... Pa neću, znaš zašto, zato što tu se stalno nešto priča o nekim ciframa i meni je to i bez veze. Jedino što želim reći i što je stvarno tako je da moraš uložiti u pesmu, u spot, da bi to i valjalo i vidi se da je skupo. Naravno. Koliko je, to nije ni važno, Aleksandra i ja smo svakako podelile troškove, tako da nije strašno kako je moglo. Znači, dobro je, kako je moglo, dobro. Da. A pesma se zove Volinga. Sad, ti si rekla da si ponovo u ljubavi sa čovjekom s kojim si bila kada si imala 19 godina. Kakav je osjećaj kada se posle toliko godina ponovo pronađeš sa istom osobom? Nekako, to je baš onako ljubav iz tih nekih tinejdžerskog doba i sad opet ponovo. Kakav je osjećaj? Pa najlepši na svetu. Najlepši na svetu kad se ponovo spojiš sa nekim za koga si od uvek znao da ste jedno za drugo. Si očekivala da će tako da ispadne? Da. Da, znala si negde potajno onako sve vreme? Da. A on? Pa i on je. A kako se to desilo da se ponovo nađete? Mislim, meni je to stvarno fenomenalno. Ništa, ja došla, rekla, ajmo sad ponovo. Stvarno. A misli kako se desilo. Neke stvari prosto... nikad ne mogu da se zaborave ili da nestanu. Kad je nešto bilo mnogo, mnogo dobro, onda to zauvek ostaje tako. Ja kažem, mi smo i sve ovo vreme ostali dobri prijatelji, prvenstveno. Pa negde to i najbitnije. Pa da, tako da super mi se. Znači, onako, to je to sad. Reklo bi se. Samo plivam. Videli smo Zorani Mićanović, Nisi žalila para. Na koju pesmu ovako najviše daš para? Ona je top. Zorana... Misliš da je ona tvoja naslednica negde? Malo neka bude tako. Ako ona to želi, neka bude tako. U svakom slučaju, znam negde, mislim, vidiš prosto ko je za ovaj posao i ko ima sve predispozicije da postane velika zvezda, a ja mislim da će ona to definitivno biti. Da li ti daješ veći bakšiš ili dobijaš veći bakšiš?
Mislim da dajem. Mrtva trka. Nekad, pošto ja kad sam negde na muzici, ja uvek dajem dobar bakšiš, a ja kad pevam nije baš uvek dobar bakšiš, tako da... A gde je bolji bakšiš, kod nas ili preko? Na sve je. Mm-hmm. Mislim, sve su to naši ljudi. E, htjela sam da te pitam, jel te mnogo smara kad te ljudi 500 puta pitaju da li je zemlja ravna, pa da objašnjavaš tvoje teorije? Da li me smara? Pa... pogrešno je pitanje da li je zemlja ravna. Ja nisam Jeste. Ja nisam, kako da ti kažem, to videla. A isto nisam videla da je okrugla, da je lopta. Sve ono što inače vidimo, one slike od, kako se zove, globusa, nisu slike, nego su CGI, to jest Computer Generated Images. I tako da... Nek misli ko šta hoće, ali ja ne odbijam da verujem da se nalazimo na lopti koja rotira kroz neki univerzum koji je beskonačan i tako. Nije mi to prirodno i ne smeta mi što me ljudi pitaju. A baš te stalno pitaju, baš pa nekako pitaju ono ubeđuju me, se sa tobom, ali ti si uporna. Znaš šta, ne treba mene da pitaju koga god to zanima, ako ga zanima, neka malo pročačka o tome i to je to što mene pitaju. I htjela sam da te pitam isto, novinari često komentarišu kako si neprijatna malo kada daješ izjave i to, ja to stvarno nisam osjetila, zašto, čemu to mišljenje? Ko to komentariš? Pa novinari, to baš možda... sam onako... Stvarno? Da. Ne, ja sam uvek prijatna, ja nikad nisam pobegla od novinara, ja nikad nisam odbila da odgovorim na neko pitanje. Postoje novinari, nažalost, neki koji vole da provociraju, tako su navikli ili misle da tako treba. Kako reaguješ na te provokacije? Pa, meni je to, prvo, ja smatram da je to nekulturno, znači ja pričam s tobom i očekujem da i ti tako pričaš sa mnom, razumeš. Ako neko dođe već sa nekim, da kažem... Intimnim pitanjima sam... Ne, nego nekako... Predubeđenje možda nekim. Znaš kao, postaviti pitanje na koje već, u tom pitanju je već kao neki odgovor i nameću ti nešto što nisi i što jednostavno nekulturno. Prosto i... Ja sam imala jednu situaciju koja je postala bila viralna, gdje sam se posvađala, tako reći, sa jednom novinarkom. Ja ti se javila ona poslije? Jeste, mi smo sad super. Aha. Sad smo super, došla mi je na koncert jedan u Budvi i sad smo ekstra i čak je ona bila u fazonu kao ti si u stvari legenda, ma ja jesam, nego si ti ja došla sa nekim stavom gde prosto sam morala da odreagujem tako. Jer nismo mi pevači lopta za šutiranje, niti bilo ko. Ja sam uvek za da sa svakim sagovornikom i osobom na svetu treba da se ponašaš onako kako i ti želiš da se neko ophodi prema tebi. Slažem se, mnogo ti hvala. Hvala vama, divne ste. To je to. Ćao.